Neće sve širi. Neće sve širi. Ljudi, jedno brzo obavještenje, želim da vam kažem da smo otvorili postav sad u pošti, tako da možete nam šaljati pakete i pisma, bit će dole od adresu. Pozdrav stuberi, evo nas u novom videu i danas kao što vidite u naslovu ćemo da otvaramo japanske slatkiše. Pozdrav, evo pridružio nam se i Sićo, kao i kutija slatkiša. I kaže box from Japan. Japanci su nam poslali nešto. Ja čekam da vidim šta je. Oooo, vidi. It's pretty good! Wow, sladoled, šta je ovo? O moj Bože. Cijela kesa japanskih slatkiša. Malo se Ej, prvo na meniju imamo Chin Chin Pingvin. A ovo je jako zanimljivo Da, izgleda. gledajte kako lijepo miriše, a? Ne, dvojka. Au, ovo mi se ne sviđa. Slano i slatko. Ali da. Neko mi se ne sviđa. Uopšte nije dobro nešto. Ja Donos. mislim da je neki nos. Ne znam da li je ovo ptica, već šta je? Gummy bear, brat. Neki Medved, a ne. japanski embrion. Ninja neki. Ajde da pročitamo šta medvedić. piše. Ovo... Prvo Chin Chin Gara. Tako je. Ne, Dola, brate. Koliki su ovo? Šta je ovdje? A ne, Pravi. Ove žvakajce su malo kisele, ali 10 inače od sviđa 10. mi se. 10 od 10. Kako je ovo dobro? Sam progutala. Ozbiljno. Žvaka. Jece pravo, Nisam znala da je žvaka. Ajmo, Sljedeće je šta piše? paradička. Ovo sve lepo miriše, ništa nema dobro ukusa. Ovo je jako dobro miriše. Dobro je, brate. Spicy. Ovo je jako dobro. Ovo ćemo sve pojesti dobro. 10 od 10. Nešto što mi liči na gumene bombone. Da vidim. Ima napadan miris kao žena. Ovo neka francuskinja. Da pomirišem ja. Ovo je neko ko ne zna da koristi patene. Ukus je dobar. Malo je. Što je malo kao kiselo, brate. Ne, nima ukus Super. paradajza. Ja znaš ono one Coca-Cola gumene bomboni, ti su najbolji. Da. I oni gumene bomboni. Kako Ne ćemo ide. možda podelimo, brate? Ovo je duša. Ovo je... Izgleda kao ukras za tortu. Ovo je... Sistem. Ovo bi izgleda kao Crystal Net. Ovo boji. Krek. Ajde, Neka ajde. japanska droga. Pogledajte medveda. Nikad nisam bio narkoman, ali... I ovo. Sve isti koncentrat. Ujebate. Sa ovo liže. Ovo su neki japanski zubi, brate. Mislim da se... Ovo je Ja ne šećer. grizem. Šećer, brate. Polomit ću zube. A fuj, ovo je sam šećer, brate. Bukvalno sam šećer. Neće. A daj, uzet ću još jedan. Raslo treba. Smokaj Evo se. sad po jecinoj želji otvaramo Mini the Mouse. Ja što nisam pojela. A djeco polako. Propa. Imam osjećaj da će Mickey Mouse da cringe. Nešto kao pez. Što ti ideš Ja nisam trebao da pokidam ovo. Nisi trebao Mickey Mouse da... Kakav sam divljak. Da. Odlično. Ne bude naslovi da ubijamo Mickey Mouse. Ajuj. Ocena. Dude se osjeti. Ocena mirisa, brate, kanalizacija, brate. Bez jebanci smo. Ne da nisi daleko, nego si upravo, brate. Kanalizacija. Cici snimanje. Izgleda je strunuo iznutra. Ja mislim da je umro Mickey Mouse. Umro je strunuo, brate. Miri. Dobro je? Dobar ukus. Ne već što smrdi na kanalizaciju, Da. bar u... Vidite, ima facu Mickey Mouse-a. Luka je izabrao prstenje. Ovo je naprstenje. Oho. Ovo je naprstenjak. Sad ću da ga probamo. Meni baš ovo Ja više. ništa ne osjetim, najviše dobro. Miriše kao Kao... čips onaj naš, s picom, pizza chips. Kao... Sviđa. Meni Pizza se... chips, ajde. Luka. Miris, da. Rezanci, brate, ko rezanci. O, It's pretty good. Baš ono drugačiji ukus, brate. ima? Da, mu kaj pravi. A vraća se. Ovo ima sira nekog. Fino je, ali jako ima čudan ukus. Ja nikad ništa ovako nisam jela. Imaš agrepu, brate. Povrće i meso. Ja sad biram, evo, ludu matku. Čak mi ovaj crtani poznat, vam poznat ovaj crtani? Da, ja imam takve Šta je to? stikere. Ne, da, tu ja znam. Mačka? Ne, neki. Ok, niko nije pogodio. Da.
će viršla neka, vete. Aj joj, aj pomiriši. A neka riba obratna. Ovo je neko je Crvena za crvena. kjelove, vete. Evo. Fuj, Znači ja ovo da probala. fuj. Fuj. Ovo ja da S probala. obzirom da je fuj. Hrana za kjelove. Daj meni. Jebote, ali dobro. Ne brate, dobre. Držaj se blizu. Pa. Odvraćaj, realno. Luka, još ti da probaš? Ja ću mali griz. Samo mali griz. A nije loše. Šalim se, aj. Aj ti izbijemo zub opet. Da. Nije loš, da? Nije loše. Ja bi ovo da probam, ovo me već tako Čips. Ovo svi znamo šta je. Čips. sa koje Sa ovo vatrometom. Sa bar... sa Čipsi sabijem. s nekim... Aj joj, ovo će biti predobro. Ovo će biti predobro. Ovo će biti... Da, dobro. Treba mleka, vete. Ne znate šta je wasabi? Sa valim. Ja nikad nisam jeo wasabi. Tako da ja sam... Ajmo svi po jedan, Ja svi po sam jedan, sama čekaj. na 3-4 sat. Na 3-4 sat svi po jedan. Liči na naš domaćinski čips. Luka. Mi ću prvo vas pa ću... Nema li Samo iza 4 sat next idemo. Next, ajmo. Luka, ajde uzmi. Drži, drži. 3. Ajmo, 3, 3-4 sat. Ljuto. Meni Nije jako ljuto, malo Meni samo. nije ljuto. Luka, nisi ni probao što lažeš. Ljuto, vete. Meni nije Luka, vidi, odlizo si čošak, mi smo stavili cijelo i nije Vidi njemu u facu. Meni Ljuto, brate, vama nije? Meni Nije uopšte ja nije. pojel. Meni jeste, brate. Meni uopšte. Ja sam neki čošak uhvatio. Ja sam uti nešto peče me, kraj jezika me peče, vete. Ovo je cringe, brate. S lijeve strane boja, ali tako? E, to. Meni se sve širi. Meni se sve širi. Ljudi moji, Ko su ovo u gralu ima ovo bacali? ukus kao Ren, brate. Jeste ovaj Ren, brate. A? Dajte mi vodu odmah. Luka, moraš pojesti ovo. Ode Bogu. Joj, ali fuj. Ja mrzim Ren. Fuj, brate, ovo baš ljuto, daj mam samo. Eto, Ovo ga. neka pucka, a? Ovo podan nam style. Je to nešto pucka? Vidim. Čekaj, ovo smo probali. Delo je ekstremno. Vidim. Da vidimo. Ajoj, Šta je ovo? neki Što hleb drži liku osjećam. ruku na nosu. Ovo mi liči kao neki karakter, brate, od... Filthy Franka, brate. A, neki pink guy. Da pomiriš on. Ovo nije loše. Miriše na onaj čips. Na ovo, slično ovome. Daj da uporedim. Uopšte loše ne miriša. Čekaj. Kao ovaj čips. Ili kao isto piće. Luka, uzmi ovo, ti imaš ono mećeš. Neki O, hleb, brate. diet suplement. Ma, hleb običan. Probaj ovo, Flekti. Desi Saki, znaš šta imamo sve za tebe? Gotov si sve. Meni je ovo dobro. Meni ovo se fino. Ja sam zgotivio. Roller coaster u Aha. stime, vete, od ovih tepanaca. Sljedeći slana grickalica je... Bucke, nazvat ćemo ovo bucke. Ne, nazvat ćemo ga Ovo je mitsko macko. zaljubljeni. Ljadsko, bitsko, macko. Ja ću plazma. Ajmo svako po jedan. Miriše na riblji A. štapić. Poslije na onaj baby keks onaj, a? Ne. Ovo je slano i slatko, brate. Piškota, neka vada. Ovo meso, ono je sviđa. Ovo ljuto, da. A lupu si nešto čudan jako. Nije A nije ljuto, ljuto. ali... Nemo da definišem ukus toga. A, Mm-mm. ima ukus stiropora. Ovo je ljuto, slatko i slano u isto vreme. Iz stiropora. I stiroporu sad. Znači začinjeni stiropor. A zbog nekog razloga želim da jedem još ne znam. Da, jako. Ja ne želim, ne. Mm-mm. Sljedeće, na ovo čekam dugo. Ovo je Nešto kao sa bombon. jagodama. Jagoda, ja obožavam jagode, tako je nešto jako lepo. Nadam se. Znači, Dušane, ti voliš bez bombona, a? Bez. Da, pošto očigledno ovo skoro je pojao cijelu kutiju Joj, Mickey ono Mouse. delo zanimljivo. Ovo jako lepo miriše. Wow. To je u obliku srca. Nije, Ja, malo srculence, evo probam. meni je krug. Moj fino, brate. Ovo je najbolje. Ale dobro. Gledaj padnem sa stolice. Ne, prekinuo sam se. Sljedeći su jagodični. Jako je fina.
bići, ali umočeni u... Samo je polomio. Moj isto. Neće da se izmeša. Kolega skoro. Zvadi meni. Izaći ti cijelo, brat. Utopilo se, da. Malo okreneš malo samo. Evo Ovo isto fino za koš. svima po nešto. Slavte? Vidjela sam onda po YouTubera, Wow, dobro. da su rekli Dajem Japanci da je 8. taj to 8 i po. Ne, le. Ne, nakon kopasa. Ja dajem 9. Ovo je Ovo je koncept. odlično, meni se osviđa baš. I meni isto. Bići umočeni u prelivu od jagode. Lepo miriše, vrat. Što je dobro? Miriše jako fino. Eto ljudi, vidjeli ste ovaj jedan simpatičan klip, ovaj paket koji smo dobili iz Japana. Znači, na ovu adresu mogu da nam šalju i firme ako žele nešto, mi ćemo da otvorimo sve, bukvalno sve pakete. Ovo će biti jedan smešan serijal gdje ste vi moći pošljete bilo šta nama. Kad kažem bilo šta, nemojte baš tako bukvalno da me shvatite da ne bi poslao nešto živo. Nemojte slat čarape smrdljivo, molim vas. Inače, Siđo kaže, on ima fobiju od smrdljivih čarapa. Mala. Ali inače, u principu možete pošljati sve što je smešno, što možete sami da napravite, budite kreativni, znači nek to bude nešto baš onako cool. I eto, naravno mi ćemo vas onda tu da pozdravimo u klipu i rećemo ko ste, ko je poslao, koliko šilac. Tako da bit će to jedan zanimljiv serijal. Ljudi, vidimo se. Ćao! Ćao.